Može sad. Dobio sam dozvolu da mogu da počnem. Mi se nalazimo u Domu omladine i ja moram da budem pre svega vrlo, vrlo ozbiljan, jer je ovde ozbiljna ekipa. Pero Deformero je sa nama. Dobro večer. Dobro večer, Raja. Šta radite ovde u Kragujevcu? Pa mi smo došli, bilujemo neku robu, pa smo tu donili i to dopratili neki garderoberi, šinjoberi, sve i svašta raznu robu radimo. I došli smo, a tu kao imamo svirku, to nam je prekrivka. I tako, imamo svirku kao za javnost. Znači, trebalo bi šta? Pa trebalo bi svašta nešto, trebalo bi svašta da se odradi, jer pare su svuda, samo ih treba pokupiti. Da odeš i da ih pokupiš, samo to. A ovi momci ovde, šta oni radi? Pa trajno zaposleni. Aha, hoće biti u nekom novom spotu? Pa vidi, oni su sada tu, čisto radi, jer ja izuzetno cenim to kad se osjećam veoma zaštićeno, da kažem tako. Alo, dečko, izađi napolje. Ja se izvijam. Reaguj, brate, reaguj. Strašno. U Kragujevcu rasprodat koncert večeras, gdje svirate ovih dana? Pa večeras u Kragujevcu, pa ćemo lagano kućama da se razilazimo, ja mislim da odmaramo jedan period, pa ćemo onda... Gde ćemo? Beograd, brate, da im pokažemo malo, da u Beograd, arenu, razumeš, onako kako što smo se dogovorili, da ja idem, a vi samo čistite, razumeš i to. Jer ipak Aca Luka se previše, razumeš, uzbudio, on se podigao na neke nivoe, a sad će da vidi kad ja dođem šta radi brat u areni. Dobro, pošto imate dobru ekipu, gde mogu da vas nađu, kako da vas pronađu? Pa nema šta, bit ću na Billboardu. Obično na Billboardu budem i onda kad me pronađu na Billboardu, onda na Billboardu i piše nisam. Tako da dođite sa ovo sa Billboarda što pročitate, tamo sam. Aha, dobro. A negde na TV-u kad će da budete? Pa na televiziji, ta televizija je po meni zamrla, ona ne postoji i to što oni kažu to više nije istina. Pa dobro. Ajde sad ovako, ja ću da ispričam šta Pero Deformero radi u narednom periodu, a šta Pero Deformero voli da jede i da pije? Preferiramo meso, meso i samo meso. Jer čitao sam da ima neka dijeta na bazi mesa i onda samo nju rokam. I tako, i vidiš da sam smršio, primećuješ ti da sam ja smršao. Ja mislim samo rekao možda oni ti odvaju od usta. Pa ne, ja njima dam ovo sve ostalo, a ja samo meso. A jedu i oni meso. Jedemo svi meso. Dobro, ja smijem njih nešto da pitam, ne? Komotno. Oni su plaćeni, oni su trenirani, oni su obučeni. Pitaj momka. Pa ne, ja vidim da su oni obučeni, nego meni ruka malo drhti, pa onda neću, preskočit ću taj deo. Vezani su, sve okej. Dobro. Čuo sam da ćete da budete u Novom Sadu dva dana za redom. Hoćemo, to ćemo za 8. i 9. mart. Prvu noć pravimo... 8. mart, after party Džiboni, pošto će Džiboni tu odmah pored nas da svira, pa ćemo mi after party da pravimo svi. Džibo će da peva ove stare hitove, ovo glasno, glasnije, drži ga, ne daj ga. A 9. ćemo da pravimo opet svirku, after party 8. marta i after party Vuka Draškovića, ovo što nije uspeo davni dana da uradi, pa ćemo i to da obeležimo i tako. Biće zanimljivo. Novosađani, spremite se, a Kragujevčani dođite večeras, nema šta. Mene ovaj mali malo nešto malo pre u rame, tako da ja moram da završavam. Zna da šutne dole i mene je par puta, ja kažem, ej, alo, ja te plaćam, kaže, izvini gazda, znači, sećaš se kad je bilo. Tako da. Ilija, nešto se teo da pitam, a mogu da probam ja te tvoje naočare? Moje? Aha. Hoćeš da očoraviš? Pa mislim da probam, ako može. Ajde, evo ti probaj, samo nemoj da ti se osladi. Nemoj da ti se osladim, molim te, kaži. Šta da vam kažem, momci, mislim, videli ste čoveka i čuli ste. Sila, to ne, to, tačno se ono, rejverski se osjećaš odmah. Ne, sad sam mnogo jači, znači, momci, vodite računa. Ništa, hvala puno, ajde, ja neću više da zapitkujem, znam da ste gladni, da morate da idete dalje. Vidi, znaš kako da ti ga, ja ne smijem da ti odajem svoje tajne, kanale od kojih ja dobijam informacije, jer ko oda svoje informacije, on ostaje bez istih. Dobro, evo, vratiš ti na oč. Hvala ti, baš ti ljubav. Dečko, izađi se, ću zovem u bezbeđenje. Ništa, mi ćemo morati da prekinemo, momci, hvala. Hvala, sine!